Ok, ići ćemo još jednom od mog pitanja prema tebi. Kaži životinju, ja ću tražiti da preciziraš. Pa onda reci neku životinju, šta znam, jegulju ili nešto. Da odmah kažem životinju ili da kažem prvo životinja, a vi preciznije. Tako je, da. Što tako je? Da. Ja sam postavila dva pitanja, da kažem životinju, pa vi kažete preciznije, ali da kažem odmah životinju koju hoću. Da. Nemam pojma, kad gledam u tebe, uopće ne mogu razmišljati. Je. Je, životinju, preciznije. Da, što to? A? Životinju, pa onda preciznije. Aha. Ja me to pitala. Pojma. Okej, pazimo da dosta zajebancije.